Na svetski dan muzike i prvi dan leta, 21. juna, u Velikoj većnici gradske kuće sa početkom u 20 časova, imamo jedan nesvakidašnji kulturni događaj. Organizujemo koncertno predavanje pod nazivom Strast, mistika i ekstaza, a predavanje je o Aleksandru Skrjabinu. Koncertno predavanje će voditi pijanista, doktorant na Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu i uskoro docent na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, Milan Miladinović. Odlučili smo se za formu konceptnog predavanja, zato što smatramo da je to izuzetno dobar način da se subotičkoj publici približi što više umetnička klasična muzika, ali smatramo da će ovim predavanjem i kulturna i umetnička i stručna javnost imati priliku da čuje stvarno dosta važnih i interesantnih detalja o kompozicijama Aleksandra Skrjabina. Aleksandar Skrjabin je jedna od najznačajnijih muzičkih pojava početkom 20. veka, a svojim proročkim delovanjem je želeo u stvari da sve umetnosti objedini u jednu umetnost, to jest u jednu kompoziciju koja bi se zvala Misterija, koja bi objedinjavala muziku, ples, igru, boje, miris, gde bi sa izvođačima u izvođenju kompozicije učestvovala čak i publika. Baš zbog ovakvih kompozicija, Aleksandar Skrjabin smatra se začetnikom multimedije i prvim autorom koji je u stvari okrenuo multimediju i napravio jedno multimedijalno delo. Pazite, to je znači na početku 20. veka, što je posebno interesantno, i iz tog razloga smatramo da je on interesantan ne samo kao kompozitor, nego i kao inovator generalno u umetnosti. Skrjabinova rana dela se izvode dosta često, međutim njegova kasna dela zbog težine se izvode izuzetno retko. I ovo je retka prilika da se u Subotici čuje pregled čitavog njegovog opusa, čitavog njegovog stvaralaštva, pogotovo kada imamo u vidu da Aleksandar, da u našoj zemlji u poslednjih 10 godina nije bilo recitala posvećenih isključivo Aleksandru Skrjabinu. Naravno, ulaz na koncert je slobodan, kao i na sve programe u sklopu naše koncertne sezone. Ja vas ovom prilikom još jednom pozivam da dođete 21. juna na Svetski dan muzike i prvi dan leta i najduži dan godine, u 20 časova u Veliku većnicu gradske kuće, i da zajedno uživamo u ovako interesantnom kulturnom događaju, znači koncertnom predavanju. A mi koncertnu sezonu nastavljamo u septembru standardno programom koji smo najavili na početku godine, s tim da ćemo imati jedan poseban koncert u septembru, a to je nastup Mađarskog nacionalnog hora. To je verovatno koncert koji ćemo zbog velikog interesovanja održati u katedrali Svete Terezije Avilske, da bismo mogli da primimo što veći broj ljudi. To će biti verovatno u septembru, ali naravno u avgustu i septembru ćemo vas više informisati o detaljima tog koncerta. Napotkivano. Június 24. hivatalosan a nyár első napja, és világszerte ezt a napot tartják a zene ünnepének napjára. 1982-ben Franciaországban született meg a kezdeményezés, hogy ez legyen a zene ünnepének napja, és ezt világszerte ünneplik, és ehhez csatlakozik most az Elekte is Milan Miladinović koncertjével. A koncert a Városháza dísztermében lesz este 8 órakor, a belépés ingyenes, június 21-én pénteken. Miladinović az ország egyik legnépszerűbb zongora virtuóza. Az utóbbi években úgy lép fel, hogy nem csak játszik, de meg is magyarázza tulajdonképpen a műveket, amiket előad. Egy tulajdonképpen új dimenzióban helyezi ezzel a szélesebb publikumnak, hiszen egészen más akkor meghallgatni a művet, hogyha néhány információt tudunk is róla. Úgyhogy mindenféleképpen egy nagyon dinamikus, lendületes, fiatalos az előadás, mondja, nagyon közvetlen, van egy nagyon kellemes színpadsármja. Szerintem egy nagyon kellemes estének nézünk elébe. Aleksandr Skrjabin műveit játsza majd, Szenvedély, rejtély és önkívület az est címe. A koncert az utolsó júniusban, a következő koncertünk pedig szeptember 5-én a Magyar Nemzeti Filharmónia koncertje lesz majd. Mindenkit szeretettel várunk.
Eto, ja vam se još jednom zahvaljujem stvarno što na ovaj način podržavate kulturu, što pratite našu koncertnu sezonu. Stvarno vam hvala, evo pozivam vas da dođete na koncert i evo sad smo ostavili vreme za vaše pitanja, pa izvolite. Ja bih imao pitanje. S obzirom to da sad se polako svima završavaju sezone, svi neko sumiraju utiske, da li možemo da čujemo od vas, dakle, neki vaši utisci generalno sezone, kako ste zadovoljni posetom, s obzirom to da su svi koncerti besplatni i eto, možda očekivanje na osnovu toga ovog poslednjeg koncerta u ovoj sezoni. Hvala vam na pitanju. Pa u svakom slučaju izuzetno smo zadovoljni. Čak je odziv mnogo veći nego što mi očekujemo. Recimo, na prošlom koncertu kvarteta Papadopoulo koji smo imali, imali smo preko 450 ljudi, prosto nismo mogli uopšte da ih smestimo u veliku vešnicu gradske kuće i to nam je stvarno onako, to nam daje dodatnu motivaciju da nastavimo i istrajemo u ovom poslu, a kao što vidite, naravno tu su uvijek problem financije, pogotovo sad se mnogo spominje kultura kao nešto na čemu je najbolje štediti. A takođe, ima neka predrasuda da koncert na kome je slobodan ulaz, da je to automatski nešto što onako nije toliko atraktivno pa je zato besplatno. Ja smatram da su naši koncerti izuzetno atraktivni, mi se oko toga izuzetno trudimo, ali oni su besplatni i to je ideja baš zato što je to naš programski cilj, naša misija, da što širem broju približimo umetničku muziku. I to je glavni razlog zašto su koncerti besplatni. Izvolite dalje, imam vi. U koliko sati počinju? U 20 časova počinju svi koncerti u sklopu naše koncerte sezone.